Ćao Monika, ćao. Reci mi kako se osjećaš, ovo ti je prva emisija Narod pita, strepiš li ili možda od neke osude naroda? Pa ne, odlično se osjećam kad sam ja u pravo zbog nekih dešavanja, onda se odlično osjećam i ne osjećam ništa ono da imam strah neki ili tako stvari. Reci mi, drama Saša, moram to da te pitam, obelodanjene su neke prepiske, jel ti se on javljao posle toga? Šta se dešava? Ne, on se nije javljao niti oglašavao, jer on možda misli da je ignor dobro oružje protiv sve ovo, ali ja mislim da to ispada samo P od čovjeka, da se ne izrazim loše. I mislim da svaki čovjek ko ne može da se suoči sa mnom, onda samo priča laži, a nema, ja sam rekla da ako ima dokazima, da pričamo sve to kao da stavimo sve dokaze na sto i jednostavno da rešimo sve karte na sto pa da se zna. Da. Reci mi, da li očekuješ možda i kako ćeš se nositi sa tim ako se on večeras možda uključi uživo u emisiju? Pa lagano. S obzirom da nije, neće doći. Pa dobro, ja ne bi se ponašala kao i on, ona da psuje porodicu moju ili takve stvari. Ja sam uvek kulturna djevojka i ne obaziram se na takve stvari psovke i vređanja i sve to, malo sam se zbunila. I ja mislim da ću dobro da se nosim sa tim, mislim šta. Rekla si da večeras će verovatno isplivati još nešto novo. Šta možemo da očekujemo? Pa to će biti iznenađenje. S obzirom da se desilo, s obzirom da sve isplivalo, ja šta ima još? Ja sam rekla, bude dirao porodicu, dok god se svađamo ja i on samo i da se vređamo, tako okej, okay, sve to. Ali kad bi bude dirao porodicu to javno na televiziji i da, da psuje tako i da priča neistine kao da sam ja sa nekim deda i ne znam šta, ja sam rekla da će to strašnije završiti. Reci mi, ti si na svom Instagram profilu podelila i tvoj brat se oglasio tim povodom. Što je tebi tvoj brat rekao, ovako u četiri oka? Moj brat je jako nervozan zbog što se tiče cele situacije sa Šadom. Da, moj brat je jako nervozan zbog ovih dešavanja. Nije očekivao to od njega da se tako isponaša, mislim. Zbog toga što ja kad sam izašla nisam ga ni vređala, niti pominjala, niti ništa. A i moj brat i moju porodicu nisu ništa krivi, niti su bili u reality da bi bili pominjati ovde. I ja mislim da moj brat neće to tako da ostavi. Mm-hmm. A što ti on rekao? Jel te posavetovao šta da pričaš večeras? On mi kaže da pričam sve. Sve što da pričaš istina, samo istinu. Da, samo istinu, to je moja istina. I da kažem sve što mislim i što mi leži na dušu. I to treba i da se zna. Jer treba i da ljudi da znaju zašto sam ja ušla u reality, da me ne prave budalom više. Jer svi misle da sam ja neka budala što sam ušla zbog ša, a ne zna se zašto i zbog koji je razlog. Reci mi, ne mogu da te ne pitam, Tara Simo, moja bivša devojka, vi ste ostale u nekim korektnim odnosima, da možemo tako da kažemo, ali ti se ona javila ovim povodom? Sigurno je ispratila, pa ne, ali da li ti se možda, da li te možda kontaktirala, pustila poruku, pozvala? Ne, nije mi se javila, ona ima dečka kao što vidim, ima svoj privatni život, tako da mislim da i ne zanima je to. Iskreno nismo ni u dobrim ni u lošim odnosima, jednostavno ne kontaktiramo i to je to. Reci mi, Ša je vređao u porukama Mateja Matijevića. Da. Reci mi, da li ti se Mateja možda javio, da li si s njim komentarisala to? Pa nije. Da li si se čula, da li ti je Mateja možda rekao, on se razočarao ili nije, jer s obzirom da smo imali priliku da ispratimo da je Ša objavio fotografiju sa Matejom, da su bili zajedno. Da. Baš negde u tim momentima kada su te prepiske isplivale. Pa znaš šta, ja nisam objavila to sa cilj kao da Mateja dođe ili da mi se javi meni. Ili da, nego prosto tim povodom da li ti se javio. Samo sam htjela da to jednostavno obelodanim, šta je to sve pričao. Ja kad sam ušla i kad sam ušla u zadruzi tamo, mislim, bilo mi je glupo kad slušam neke stvari da se oni gotive i takve stvari. I zato sam htjela samo da vide ljudi šta je on pričao i šta je njegovo iskreno mišljenje o Mateji. O Mateji, da, jasno. Reci mi, što se tiče biznisa sa Denise Dane, OnlyFansa, kako stoji stanje na tom planu? Pa ja sam probala iskreno da otvorim profil OnlyFans, ali nešto nije uspjelo, nisu mogli da me verificiraju, jer to treba više puta, mislim, to je jako ozbiljna stranica. Da, mora Denise da ti pomogne u tome, i definitivno. I mora Denise da mi pomogne, ali nisam se vidjela sa njom, a sad smo pričali, jer ja ne mogu da otvorim moj OnlyFans, da radimo nešto na njenom profilu. Na njenom zajedno. Kao, nešto zajedno, neka zarada i to. Reci mi, što se tiče, ti si bila u Budvi, nedavno si se vratila iz Budve, imaš li neki novi
posmatrač, da si nešto videla, da se ne, ili da, se, da si saznala da se neko dopisuje, da to još nije isplivalo nigde? Pa iskreno nisam videla nekih od zadrugari, videla sam samo da živimo Marijanu u Krletu, ali to je bilo samo provod u klub jedan i to je to, nisam videla ni ko sa kim se dopisuje, ni neko da vidim sa nekom. Da, to si saznala, tako nešto. Reci mi za sam kraj tvoj privatni život. Imaš li dečka? Šta se tu dešava? Nemam ni dečka, ni problema, ništa nemam. Bukvalno, sama sam i tako i će da bude. Kako su ti planovi za dalje? Pa mislim da se sad ne obaziram na muškarca i mislim da me ne zanimaju muškarci jer sam sada posvećena samoj sebi. Da, sama a poslovno? Poslovno OnlyFans ili još nešto pored toga? Ne, bavim se, sad nema ništa OnlyFansom još dok se ne vidim sa Denisom. Dok se ne vidiš sa Denisom. A inače bavim se modelingom nešto, ako izađe da se slikam nešto i takve stvari. Radim i moju pesmu prvu. Opa, kako će da se zove, možemo li nestvarna, da saznamo? Nestvarna. Nestvarna, da. Jel to solo je pesma, je tako? Da, solo je pesma. Pesma je znači izvanredna. Bukvalno jedva čekam da čujete. Mm-hmm. Nadam se da ćemo skoro izaći. Možemo to da očekujemo. Da. Hvala ti mnogo. Hvala. Hvala.